pozdrav svima ljudi, ja sam Superboy Games. Danas igramo Army for Striker. Igrat ćemo ovu ludu igricu, ajde vidimo. Loša mapa, dobrata, ajmo stavimo dalje. Ovo je slično dedustu. Ok, ova mi se sviđa i da mi se, idemo join. Hajde joinujemo. Da pucam prst, ne mogu. Da pucam, najviše onda pucam vrat i prst dok nešto čekam. Ali da radim, kurac. Fuck. Bam. Kako da uđem, mamu ti jebem. Ajde, gdje sam ja? Join out. To ajde. Gdje? No, neću se ubije čovjek. Ubi ga, mamu jebem, hiću. Ja mu dao hiću, kurac mu dao ja. Ajde, hiću. Beži. Da mi... Malo se čuje. Okej. Šta da im dam? Nije htio da ga ubijem. Okej, ona je ubiven. Šalim se, ona je ubiven. Okej, valjda je malo prelosno, ali smanjite. Ne mogu sad ja tu da vam smanjim. Što igra. Njemu su puška, ona minigun. Ok, malo sporo hoda. Da ušao sam u njihovu bazu, jebem se sporo. Ušao sam se mršu kurac. Ne mogu ja zapravo da ga kopnem. Sigam, taman da ga ubijem malo. Sjajno, shit. Okej, nisam ubijem jednog, tako da moram sasivanje. Malo energije. Okej, moram da se žrtvujemo. Ne znam koja je ova mapa, ili ne znam, liče mi na jednu ucesu. Taman kad sam ga krenuo da vidim ga ja, da ga naciljam i on ga kopne. Zašto? Zašto to radiš, ovo? Ok, da, nema niko. Šta je ovo? Ništa nisam htio. 3, 2, 1, ajde. I sad sam neki peder tu, nekoj... Ova. Gled kako se... Gledajte ovo, kako pomera puša. Jel dolazi neko, ajde. I pizda što se čuje neko. A vidi ga, ovo ima AWP! Kokam, znači tako mogu pa da ga kokam kad mi dođe. Da sad imam... A u kurac ne možete pričati, jebote! On je tu. What the fuck? Cheat. Šta one čite? Njega sam uspio da ubijem, mamu mu jebem! Sad ću da. Ovo je čite, ajde ubi. Sam gubio. A neki jerat kurac ga ubio, vrej. Uzima mi kilove tu, mi se gubi, da ga kopnem, da mu dam head iz...
Ok, ajde potrči. Ok, možemo se sakravati. Gdje se penjemo? The fuck? Ja ću stojim ovdje, valjda neće da me vide. Headshota nisam ni prišla gledati. Ok. Ovo je slučajno kao ona koja igrica Critical Mission SWAT. Samo ne igram. Hoće da mi bira druga. Nisam ga jela. Samo da znam. Ok, penis. Penis. Hoću. Idem penis. Samo da vidimo šta sada radimo. F7, hoću chat. A, evo ti... Pičko, gdje si pičko? Kako sam... Ovo je čitav neki pička jedna. Majmun! Majmun jedna, pička jedna. Čuti, vidi, uzeli bombu. Vidi ga! A šta je ovo? Ja ne mogu, a? Koga ubio, jebote? Nikad ne mogu da dobijem sve. Imamo 80. Tu je, blizu je. Vidim ga. Ne može četar, gledaj da se popeo, ja tu ne mogu. Gledaj, čit. Ajde. Pička, onda evo ga. Pucaj. Zimave, pej, gubi mi se tu. What the fuck? Okay. Vidi ga cigan majmun. Kako se penje, da vidim? Moram da vidim kako se penje, da probam. Vidi. Ok, napad. A on mene uspe na skine odakle, a ja njega ne uspem, pa mrsu kurac. Znači da me... To je dobro, brate. What the fuck? 30 FPS-a, 35 FPS. Ok, tamo mi vidjela. What the fuck, 30 FPS-a, kako... Šta, what the fuck? Kako je moguće da imam 30 FPS-a? Ovo 30 FPS-a, komp mi ima 8 giga. Ok, ajde. Gdje se? I ona je čitan dan, čim se popne. Ne može šta. Kako ti da se popne? Da, evo, ja sam Superman, evo. I kako se popeo, ne može, ne zna niko, evo, popne mu. Kako bi mu jebot. Čutečina! Vidi čitani. Čitani.
to je moj, to sam shvatio. Ovdje sam uspio nekako. Okej. Čekaj. Ej, izgleda, ne mogu, ali... Čiter. Vidite. Jedini ja ne mogu da se popim. Evo ga! Evo ga, ajde, penji se! Penji se! To! Fakao sam se! Dođite, pičke! Znači, a ima AVP pička. Ubi ga! Kako si mene ubio? Vidi ga, pička. Ja imam samo ovu pušku, a? Šta imam na 2? Gdje može i to? Ovo u stvari bolje. Tako. Ali... Šta je ovo tu? Gledaj što baguje, jebote, a... Okej. Ne znam zašto mi... Vrati, ja uzmem na šokavu 300 meka i one nazem ti čitere, ej. Kurac i čitere. Čitere, ne bolje. Kurac da je sve. Imam AVP jebote, imam nož jebote. Moram da poljem, to znam. Ali što da ne mogu se poljem. Ja mi se nešto Evo da se borim za život. Nisam ubio ni jednog čovjeka, ali ne bi ga. Daj, ne mogu. Zašto baguje jebote igrica? Kurac! What the fuck? Usao sam se ljudi. Ovo srce da mi stavi. Uzet ćemo sad da AVP. Vidim da ovdje ima još. Jako mi da poka. Šta jebote? Ne, neću. Evo, napokon. Šta se sad dešava, znači... Nisam, ne, kako lažu, ej, piše da sam ubio jednog. Šta ima? Ja mislim ima bazuku. Da vidim da je čita. Da ga banujem sa servera, jeste. Žalim se ne mogu da ga banujem jer... Server mi moj. A, vidite, čiteri, zato se zovu čiteri, evo. Čiteri, jebem vam. Čiteri, ja njega putam prstem. Sad ću da... Okej, uzicam udarim. Bravo, ja ga kokam! Dajte to je AVP jebote! Ti čuo AVP!
Čekaj, ko? Okej, barem sam ubio jedno. Eto, prvi sam. Niko nikog nije ubio, oni nas kokaju. Ubi sam ga čoveče, jabote. Ali ne znam da se pucaju, ovi su botovi neki, garant. Ili hola i kule menelja, čugava taba. Gle, kako su budovima jebati? On može se Šta je to? Šta je? Nismo djelo, a? Ajde. Gdje se stavno? Ubi ga, ja. O kokam, da li ste vidjeli ljudi koji su čitali? Kokam ga stalno i neće. Ja nisam u boju, samo znate. Igram na laptopu, nemam miša. Da imam miša, sad bi ko nekad u pancerima, sad ću da se sačem, da uzmem jazete. Nemo da bežaš. Samo kad mi izađe, koji ću da napoknem, ali ne, sad shvatam da moram da bežim. What the fuck? Bravo. Ovaj piše, ovo kao razume srpski, kurac razume srpski. Okej, ubio sam 4. I sad ću ja da uzmem, ali. Samo se ne pomerite, ti molim da idemo sve. I kad ja moram da ga ubijem, oni sve u propast, ovi pedere čiteri. Neće da mi puca! What the fuck? Neće da mi puca! Menja se rok. Ajde, idite, uradite nešto, ne 0 ljudi da udite. I što baguje, brati. A neće da mi puca! Zašto? A oči, jebote, nije hteo, znam. Idite čitati. A ja ne znam kako se oni to penju. Okej. Ne znam zašto bagujem. Ne znam, kurac!
Papir, jebote izveta. Ok, ja ću stisnuti 4. Evo vidite, ja njih ne vidim, sad. 3 puke. Ovo je glupa jebena igrica. Okej. Zašto bagu? Nije mi slab net. Evo. Pet. Okej, ljudi. Evo, ja ću vreme da završimo, evo već imamo 20 minuta, 23 minuta već. I sad bit će još ovoga, samo tražite, vidim da ovaj server ima dosta igrača i da je dobar. Ok, imam sad, ok, ali... Stao sam u govno. What the fuck, šta je ovo? Ok, da vidimo šta je ovo. Dragan Bralović. I tu je, ja sam Busanac Bralović. Kjova. Šta ću ja da vidim? Šta je ovo? Valjda koliko ubijam. I okej, ljudi, evo već 23 minuta, to je bilo to što se tiče ove epizode. Ako vam se svidjela, naravno ostavite like, share, subscribe, šta drugo da vam kažem, i vidimo se u sljedećoj epizodi. Klip, bit će još ovakvih klipova, bit će sa Borisom zezanjem, znači, ako znate, ne znate ko je Boris, ajde, sad ću da vam kažem. Boris je Duboki, kanal Duboki, channel Duboki, kanal Duboki. Objasnio sam. I vidimo se u sljedećoj epizodi, to će biti, ne mogu da vam većam vrlo uskoro, ali bit će, možda čak prek sutra. I vidimo se u sljedećoj epizodi, da, sutra će biti klip, sjetio sam se da je sutra subota. Vidimo se u sljedećoj epizodi, do tada like, share, subscribe i komentar. I vidimo se u sljedećoj epizodi. Pozdrav, čao!